Danas je nedelja 16. juli. Naše udruženje Melisa iz Zaječara organizovala izlet do Orgoške banje, gdje će da bude danas i škola lekovitog bilja. Pre toga mi smo se popeli na takozvani golemi kamen, dakle ćemo da crpimo biljke za današnju školu. A eto, ja sam se popeo na ovaj golemi kamen, odakle se vidi, boga mi, pola Srbije. Evo, sad ću da vam ja pokažem kako je to. Lepota jedna, to je lepota naše zemlje. A evo naši članovi u najveće beru biljke za današnju izložbu. Sada ovog trenutka sam se popio još malo višlje da bi snimao drugu stranu, ovaj divan pogled na jednu klisuru ogromne. Evo vidite, to je, da ne bi ponovio, lepota. Lepota za ono koji prvi put dolazi ovde na ovaj golemi kamen. Ne bi se zvao golemi kamen, a da nema kamena. To je treći sastava. Inače su nam posebno, uglavnom su nas upozorili da na ovim predelima oko ovog kamena ima i zmija poskoka. E sad, da li ima ili nema, za svaki slučaj oni su nam rekli. Evo, sad ćemo na vrh ovog kamena gore da odemo. Evo, sad je snimak sa najvećeg vrha ovog kamena. Sad ćemo da vidimo dole kanjon. Ne smem bliže, jer je opasno. Na ovom kamenu od biljaka ima nešto za mene nepoznato, ali evo imamo, ima i rtanjski čaj koji je dobar za branje. Evo ga tu i cvetu. U cvetu, da bome, ovaj već precveta ovde kod nas. Evo, naši članovi polako se penju na ovo brdo. Što se nisi razcvetao, bre? Evo, to je ovo selo. To je selo, ja mislim da Orešac se zove. To je od Rgoške banje gore u brdu prema. Stvarno dominira ovaj kamen, ja gospodine. Stvarno dominira. Ovo daleko vidi se Knjaževac. Možda se vidi i Beograd s ovog golemog kamena, kako mi to kažemo, kako se on zvanično zove. Mnogo lepa priroda. Ali priroda je fantastična. Ima miloduh. Evo, danas je oblačno vreme, idealno za ovaj pohod. Malo duva vetar, tako da onaj koji je oznojen može lako da se i razboli. Uroše, jesi brao neku biljku?
Ja sam brao sam vrtanski čaj i miloduh. Miloduh ima, da. Znači ovdje. Da li znaš koje su ovo mjesta na dole možda? Ne znam. Ja ovdje prvi puta, evo, ovo je Rgošte. Ovo dole? To se vidi, evo, to je. A to je i banja ona? To je ona banja Rgošte. Aha, dakle, ajdemo da pogledamo malo bliže. Banjica. Banjica Rgošte. Ovdje kaže toliko velika klisura da ne sme blizu da se ide, da se ne bi stropošto čovjek na dole. Jeste, malo je. Da. E sad da vidimo tu banjicu, to je, ko je ovo ovdje ili ono tamo? Ovo ovdje, gledaj. Ma nije to Uroše, ja mislim. A? Možda jest. Evo banjica. Tamo gdje ćemo mi da održimo izložbu i predavanje za vreme škole lekovitog bilja. Evo vidiš, ono, vidiš, ovo put. Aha. Evo, na ovim terenima pronađen je i miloduh. Miloduh. Evo, sad ćemo da vidimo u krupnom planu kako izgleda miloduh. Kako izgleda miloduh. Pa nešto slično kao rtanjski čaj. Rtanjski samo je nešto veći. A evo sad, jesi slikao da uberem i rtanjski čaj malo. Rtanjski mi pokazao Uroš. Pokazao. I ima divlji pelin. Aha, gdje je taj? Evo, to je divlji pelin. Evo, to je divlji pelin. To je divlji pelin. Aha, jer on miriše, miriše. On miriše. Kad se pomiriše, evo posle ćeš i ti da vidiš. Kako ja ću to dole da siđem da vidim. Aha. Ovako malo krupnije. Malo se osušio, ovaj, suša je ove godine. Zorice, jer ima neka biljka za dvoju ikebanu? Nema. Nema? Sve osušeno. A ko je? Nažalost. Samo kamen. Samo kamen. Ko je bi ti ukoristila da nije suša? Miloduh. Odavde, travan. Odavde. A odavde? Aha. Rođenski čaj, miloduh, žuti ravan, beli ravan. Aha. To je ono što ste vidjeli. I neke od ukrasnih tajeva kao što je ovo. Ali zbog ove velike suše, da, evo, ništa. Čak i trava se osušila. Da bome, dobro, hvala. Ali je lepo. Lepo, jako lepo. Vreme nas posebno služi. Malo vetrić, tako da nas prijatno da bome, prijatno za i za šetnju i za razgledanje. Kako ne, da. Koja je to biljka? Žednjak. Žednjak? Aha. Ali ovako, ta biljka je stalno žedna, a? Pogledaj, da. Ona je u, ona je u sastavu ovih, ove mahovine. Ovo nabrala pa da mi se osuši. Evo i mahovina ovdje ima. Ti probaj. A evo ga i pelin. Joj, što je lep. Samo nam fali rakija. Ovo je kao lišaj. A nalazi se na kamenu. A ovamo sam primetio gdje je ovaj lišaj. Da je i neki zeka tu prošao i ostavio neku uspomenu, trajnu uspomenu, da podjubri ovaj lišaj. A ima ga i dalje. Ima ga i dalje. Evo ga. I to dosta ga ima. I to uvek na istom lišaju je napravio svoju nuždu. Priredio je nuždu. Evo ga taj žednjak, baš je lep. Sad sam video ovdje nešto. I to je lepo. Nešto žuto, ali suvo. A u sredini tog cveća, vidite ova biljka.